Niz ozbiljnih optužbi u programu Uživo. Drugoplasirana takmičarka zadruge 6 Ana Ćurčić gostovala u emisiji Narod pita i izazvala haos svojim izjavama. Više puta se sukobila s Ivanom Marinkovićem koji iznao razne optužbe na njen račun, ušla u sukob sa Jovanom Novakov Šmizlom koji su uključila uživo u emisiju, a govorila je i o porodici svog bivšeg supruga Zvezdana Slavnića. Između ostalog ocrnila je i njegovog oca Moku Slavnića. O Moki sam tek spremna da pričam, u telefonu imam toliko toga, ali o tome ću tek. On je vrhunski sportista, ali ja ću da pričam o Moki Slavniću privatno. Da ga vidim, ne bi ga ni pljunula, nije zaslužio. Biće tužen za mnoge stvari, imam argumente. Stravična izdeja me pogodila, to me je ubilo. Ja sam sa Zvezdanom 13 godina, sa Mokom sam bila na jednom ručku i tri pića. Nikad nije došao kod nas na ručak, nismo se porodično družili. On je nikakav otac, nikakav deda. On je egomanijak, igrao reality, govorio takve laži, dete ukopao još više. Takvim monstruoznim stvarima se bavio. Nije vodio račun o detetu, sa 14 godina ga je pustio na ulicu, boli ga uvo za unuku, ali je toliko dobar čovak da će da usvoji Anđelu. Ko je ovde lud, govorila je Ana.